Ja sam opozicionar u duši. Uvek sam bio i ja ću uvek biti. Ja smatram da je opozicija dobra za državu. Ako imate jaku opoziciju, imat ćete i dobru vlast. Međutim, današnja opozicija, to je neki polusvet u toj opoziciji. Vi imate nekog, šta znam, Čedu Jovanovića, mislim, koji ne može da skupi 0,3% glasova. Ja mislim, siguran sam da bi bilo ko ovde iz studije skupio više od 0,3% glasova. To je polusvet. Imate nekoga Vuka Jeremića, izdajnika, očiglednog izdajnika, koji on se poziva na, šta znam, on je izdao Kosovo, on je, toliko je ta opozicija nesposobna, nemoralna, nečasna, da ona ne postoji i ne može vlast da se kritikuje zbog toga. Tako da, ja sam opozicionar i spreman sam da ukazujem na sve te nepravilnosti u vlasti, ali nisam spreman da rušim vlast, znajući da će gori od njih da dođu na njihovo mesto. Tako da to nisu razlozi. I pokušava se na jedan nedemokratski način, pošto su izgubili totalno poraženi, poniženi na izborima, najgore što je moguće. Mislim da ti ljudi koji su u opoziciji nikada više ne bi smeli da se vrate u politike, da oni pokušavaju sada da iskoriste tu neku... To je bio povod, to nije bio razlog, očigledno. Jer kada je vlast ustuknula i rekla, ok, bunite se protiv policijskog časa, neće biti policijskog časa, i izbili su taj argument zašto bi trebalo imati, zašto bi trebalo biti protesta, oni i dalje nastavljaju sa protestima, a ovog puta ne znaju čak ni da se izjasne